Marija sumnja. Stalno se raspituje ko je, kako je došla. Sve sam već ovo rekla Riteru. Nećemo preko telefona o tome. Reći ćemo da idem kod lekara u Suboticu, tamo uhvatimo autobus i odemo za Beograd. Da. Ko je onda ova žena koja je bila sa vama živela? Ne znam ništa. Nado, me čuješ? Vidite ovako, ja sam ovu firmu kupio iz dva razloga. Jedan je da se oduži moje prijateljici, a drugi je da firma ne padne u ruke neprijatelja. Kada bude vreme da im se kaže, tada ćemo im reći, obećam, do tad ću biti.